Dobro jutro, dobar dan. Nekome je sigurno jutro, meni je podne. I da vam se malo javim. Ustali smo jutros u 5, rekla sam vam da idemo po torbu. U 5 smo ustali, u pola 6 smo bili na stanici, autobus je došao oko pola 8:28. Malo smo tamo dremali, ali nije to to. Posle Maki spremio za posao i pošao, ja sam nastavila da spavam još jedno 2 sata. Popila sam kafu, odnosno još uvijek je pijem, odgledala sam jedan video, vidjeli ste Ivanin video, izbacit ću vam, odnosno stavit ću vam link njenog kanala. Ja toliko volim tu devojku, znači ja se uvijek obradujem kada ona izbaci video, ona je stvarno jedan od mojih favorita što se tiče YouTube-a. Šta sam još radila? Ništa nisam radila, da, stavila sam vež da se pere, još neke stvarčice koje su ostale. Da spremimo je to za more i sad ću da krenem da se pakujem. Ukoliko želite da vam snimim šta sam to ponela što se tiče kozmetike, šminke, ostavite mi u komentarima i onda ću se ja potruditi da na moru to snimim. Idem sada da se pakujem i posle vam se javljam. Kao da je bomba pala. Ovo je strašno. I da vam se jednom javim, uglavnom je garderoba spakovana, ostale su još neke stvari koje se suše, ove stvari treba da se peglaju. Što se tiče kupaćih kostima, ja ih imam gomilu. Ovo je komplet, ovo je komplet, ovo je komplet, imam klasičan jedan crni koji je, ne znam, evo ga. Ovo je komplet, ovo je samo gornji deo, njega ću kombinujem sa običnim crnim. Imam ovaj jedan jednodelni, ali vidjet ćete sve to. Interesuje me koliko vi kupaćih kostima nosite kada idete na more, pošto ja mislim da mi je ovo možda i previše. Napokon je sve gotovo, 2,5 sata kasnije. Trenutno imam orman, glumi, čeviluk, ali te stvari ću večeras da sredim, eventualno sutra. Tamo su nam torbe, odnosno moje torbe. Mario tek treba da se spakujem. Ovdje mi se, tamo mi se suše četkice, ovo je sve prazno. Uglavnom sam sve završila, ostale su stvari koje se suše, to ću večeras ili sutra da spremim i da spakujem. Malo pre sam peglala pa sam se izgorela i užasno peče. Ja dočekam da se malo smiri, već 2 sata otprilike je tako. Samo se nadam da će se povući i da me neće puno boleti. Sada ću malo da odmaram i kroz nekih pola sata, 40 minuta da krenem po Marija i onda vam se javljam. A trenutno ne pokazujem sebe zato što, verujte mi, nisam za pokazivanje, ali verujte mi. Čujemo se. Došla je do promjene plana, nisam je išla po Marija, došla je on kući, ručali smo i sada idemo do moje bakute da se vidimo sa njom, pošto sutra krećemo i idemo pravo posle za Srbiju, posle mora. I neću da je vidim do sljedećeg puta, dok ne dođem ovdje. Dugo mi se spava. Večeras treba da sredim noktiće i da čupam malo obrve. Tako da se spremim. Što se tiče pakovanja, uglavnom ste vidjeli sve. Mislim da sam se javila jednom kad sam završila sve. Sutra imam još neke sitnice i tako. To je to. Nećemo sada snimati Makija, on je baš umoran, da. Srce moje. Ali će se sigurno javiti on posle. Sada se vozimo da bi izbegli gužve kroz ovo kao šumu. Ne kao, nego šuma je kao šuma. I zato mi se, ja mislim, i prispavalo, jer je toliko čiste vazduh i tako je mirno da mi tako je. To je to, javit ćemo se posle kada krenemo od nje. Javljanje! Mario je ostao da malo čisti auto, bolj što sam čupala. Ja sam bila dobra pa sam usisala, on treba još da briše tamo nešto. Ja sam toliko umora, vidim da mi se u pogledu mi se to vidi, vidim da mi se u pogledu vidi. Idem kući da, baš imam, ne nosim neke stvari. Idem kući, treba da sredim nokte. Treba da editujem jedan video, ne jedan, nego ovaj vlog,
odnosno jučerašnji vlog. Javit ću vam posle, ali neće se više ništa značajno desiti. Editovat ću video, možda ćemo nešto večerati i spavanje. Sutra moramo da završimo još neke stvari pre nego što krenemo. Tako da to je to. Izvinite što sam ovako nikakva trenutno. Razumet ćete. I mislim da je vreme da se za večeras pozdravimo. Ja sam Akila Nokte. Prebacila sam sve klipove na komp i sad ću da editujem video. Sad je mislim oko ćora se ovdje vidim, mislim da je 20 do 11 i ja sam već mrtva. Šta sam još radila? Kupala sam se, odnosno dušila sam se i radila sam jednu genijalnu stvar, a to je da sam prebacila kokosovo ulje u ovu pumpicu iz The Body Shop, onaj ulje za čišćenje, ulje za skidanje šminki iz The Body Shopa od Kamilice. Pošto mi je ostalo baš malo ovdje pri dnu, onda sam ja to očistila i ovdje stavila kokosovo ulje, jer da ne bih nosila celu onu teglicu. Tako da sad ću samo još jednom da lepo očistim ovo da od tragova ulja tu sa strane i da je lepo zatvorim i to je to. Mi se onda vidimo sutra, vi ćete verovatno gledati dva vloga, znači prethodni vlog i ovaj u istom danu. Mi ćemo verovatno tada već biti u putu, ali sljedeći vlog je iz Grčke, pa se nadam da ćete uživati. Ljubim vas puno i laku noć!